Ko je to sad? Deda Mraz. Šta hoće? Došao čovjek da popije kaficu. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Hvala. Zvončići, zvončići, zvone celu noć. Ostaju u sećanju moje čeđe baš. Domaćice, može li još jedna kaficu? Može, može. Zvone za glas, da li svako dete čuje zvone za sve nas. I miris i ukus. Grand Kafa.